580. gotovo jubilarna emisija gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. 580. put, ljudi moji, pravimo nešto lepo, dobro, po ovim starim, dobrim bakamicima, svetim beogradskim receptima. Prvi put u istoriji Srbije koju volim, odnosno gore dole po Balkanu, Srbije koju volim, ja ću da budem asistent. Bakamicine i deda Svetine beogradske nadlatske po pazovačkom receptu. Potrebne namirnice: kilo brašna, 1 kvasac, 100 ml ulja, 400 ml mleka, 100 ml vode, kašika šećera, so, sir, pršuta, mak, šećer, orasi, džem ili čvarci. I ovog puta pored mene jedna mlada, šarmantna dama koja je već iseckala sve i koja će napraviti šta? Dobar dan? Dobar dan. Pa kako si? Dobro, hvala. Dobro. Hvala na pozivu. Volim. Predstavlja se ti nam. Ja sam Kristina Denčić i danas pravimo nadlatske. Dobro. To je tradicionalno slovačko, pazovačko jelo, spremano na vodi, u pari, zapečeno dole, hrskavo. I ovo imaš i kecelju. Imamo radnju u Staroj Pazovi, na centru Stare Pazove, zove se Nadla. Ajmo da radimo. Ajde. Ovako, imamo brašno. Dobro. Znači, ide 800 grama brašna. Dobro. Stavimo pre toga, prvo da aktiviramo kvasac, stavljamo 1 kašiku šećera. Sad kad se aktivira kvasac, sipamo, pre toga dok čekamo, u brašno sipamo ulje, 100 ml ulja stavimo 100 ml vode unutra. Sad može pola kašike soli. Pola kašike? Pola kašike. Neće bude slatko. Male. Šala male. Ovako? Može, tako. Tako. Sipamo sad unutra. Dobro. I sad mesimo. Hajde. Koliko bi sad trebalo teko to da se... Da nakisne? Da, jedno sat vremena. Pa ne, treba jedno 20 do 25 minuta, tako. Zavisi kolika je temperatura. Ako je toplije, onda brže. Sad bi možda mogli još malo kica bude. Dobro, znači ništa mlek. Ovo može bude i poslan. Poslan. Može i poslan. Može i poslan, bez mleka isto. Samo veća količina onda vode, izbacimo mleko i mogu da budu i poslan isto. To lepo baš nakisne. Možete slobodno pogledajte. I sad da pijemo kafu do 30 pola sata. Može. Šta bi sad trebalo? Ovo se zagrelo? Zagrelo se, da. Sad su gotove, znači povadili smo ih sa kalupom i sad stavimo malo ulja. I ostali smo malo da nadođe. Pa da, naravno. Nećemo mi to... Ovo je sad najinteresantnije to kako se pravi. Jeste, sama priprema. Sad treba voda. Ne, prvo ide ulje. Ajde, vi samo radite. Stavimo ulje. Dobro. Treba koliko. Što je veliko. Stavimo malo. Ovako da se razmaže sura. Dobro. Sad njih stavimo. Kažete vi meni, koliko vi znate za ovo, čitavog života? Ja znam čitavog života, zato što sam ja poreklom Slovakinja. Dobro. I moja baka i njena baka je još ovo spremala, tako kao što ste rekli na početku, recept je star preko sigurno 200 godina, da znamo. Znači, ovo je recept baš od, da kažemo, pazovačkih Slovaka. Ovo su pazovačke krofne. Pa možemo da kažemo da, ali do zdrave krofne, da kažemo zato što, vidjet ćete, ide bukvalno se spremaju u vodi i na pari. Možete sad slipati sa strane vodu slobodno. Treba još? Može još. Evo. Slobodno još jedno točno. Sad se ovo bari? Ne, sad poklopimo. Dobro. Ovo ima 3 faze. I bari se, i kuva se, i na kraju se zapeče. Jao, jes! Vidi ovo, a što je ovako sad fruk? Pa zato što para negde padne, negde ne. Zato što je tako vazdušasto testo i mekano. Dobro. Sad ćete vidjeti. To je za one, znam je upravo sebi ja, to je za one što nemaju zube super. Odlično. Dobro, a i za one koji imaju zube. Sad ćemo
Sad ćemo da vidimo, da probamo da li je gotovo. Vidite kako je ruveno dole. Jeste. Pečeno, vazdušasto. Fino. I to je gotovo. Čiča, bića, gotova, još jedna priča. Mi ćemo da ostavimo to, ajmo da ga vadimo polako i počeo i još jedan puta malo da probamo, da vidimo. Naravno i da nafilujemo, da vidite kako da vidimo kako se to nafiluje. Može bude i hladno. Može da bude i hladno, ali filuje se vruće. Pa sad ne mogu sad ući, komšija Pag još mi spava, ne mogu da ga zovem sada, a imam ja još posao nekoga, čekajte malo. Da probate. S čime ću da filujem? Ovako, tradicionalne su sa sirom. Dobro. Od gore idu nadjem. Ovako napravimo sa makom i sa orasima. To su, da kažemo, 3 tradicionalna. A Švabe kako prave? Pa isto tako imaju, samo kod njih mogu još da se napune dodatno. Kako se napune? Unutra, sa filom nekim. I mi pravimo dodatno, kao krofnu kad punite. Dobro. Sa filom. Ja znam da je Friedrich Barbarossa kad je dolazi u Niš, da je nešto slično ovome jeo. Pa ja znam, sad da znate da je nešto slično jeo, doduše naše naučio je naše, i eto to možda kažemo da je Friedrich Barbarossa donao nešto slično kledličkama ili bilo čemu, ali kod nas je jeo viljuškom i tada je bilo ono, vidi ga, jede viljuškom, a crkve tada govorila, oni koji jedu viljuškom, to su imaju u doslugu su sa đavolom. I čiče, viče, gotovo još jedna priča. Priprema. Potopiti kvasac u mlako mleko u koje smo dodali šećer i malo soli. Kad kvasac nadođe, zamesiti ga sa brašnom u koje dodamo ulje i po potrebi vode. Ostaviti da testo odmori. Premesiti ga i rastanjiti da bude oko 1 cm. Modlom vaditi nadlacke i ostaviti da malo odstoje. Pekač za picu podmazati, zagrejati i ređati. Kad sve poređamo, sipati 2 čaše vode i poklopiti. Peći dok voda ne ispari. Na gotove nadlacke stavljati po želji dodatke: sir, mak, šunku, orahe, čvarke, džem i slično.